Kad neko dete slaže kocke i pravi najlepšu svoju kulu, pa je pogleda i namršti se i odjednom je nogom sruši, onda svi misle da je to dete razmaženo i zavrnuto. A dete ne voli gotove stvari, ne voli kad se nešto završi. Kad neko dete slaže kocke i pravi najlepšu svoju kulu, pa je pogleda i nasmeši se i prosto procveta od ponosa, mnogi ne znaju da je to dete površno, glupo, uobraženo, jer zaljubljeno u to što ume, ne vidi dalje od svog nosa. Neko strpljivo iz početka podiže nova utvrđenja, večito nešto novo traži, u traganju mu sva divota. A neko nad kulom drhti i strepi i nikad na njoj ništa ne menja i uveren u svoje laži sam sebe mazi do kraja života. Postoje jedni neimari, postoje drugi neimari. Postoji beskrajno zadovoljstvo i radoznalost od svega veća. Posle sabereš neke stvari, posle oduzmeš neke stvari, posle govoriš ja sam srećan. Izvoli, izaberi, šta je to sreća? I nemoj da mi zakukaš nekad da nisi dobro odabrao. Sam si zidao svoje kule, sam si unapred dobro znao. Na onome što se jednom stvori ili kad večito iznova stvaraš, ne smeš da prestaneš da se boriš.